Darko, javnost te najviše zna po tome što si menadžer Dušana Vlahovića, ali kaže nam nešto malo više o sebi. Ko je u stvari Darko Ristić? Pa evo ovako, prvo da se zahvalim na pozivu. Čast mi što sam tvoj, eto, gost. Što se tiče mene, da, u zadnje vreme me poznaju kao Dušanovog agenta. Inače, ovako da vam kažem, bivši sam, da kažem, fudbaler, amaterski, nakon toga student, studirao sam i živeo u Italiji 5 godina, diplomirao sam u Londonu na Buckingham univerzitetu, gde sam se kasnije vratio u Srbiju i od uvek mi je želja bila da budem u sportu, odnosno u fudbalu, i da kažem, agencija je osma godina radimo uspešno, osnovali smo agenciju 2015. godine i eto, ukratko. A kad ti se javila želja da budeš baš fudbalski agent? I kako si uopšte ušao u taj posao? Od uvek. Kažem, fudbal me od malih nogu privlačio. Inače sam iz, da kažem, fudbalske i porodice. Brat mi je bio fudbaler, sada uspešan fudbalski trener u Kini. I iako sam završio te neke studije nevezano za fudbal i za sport, znao sam nekako, to mi je nekako moja ljubav od malih nogu, i znao sam da ću ostati u sportu, odnosno u fudbalu. I kad sam se vratio u Srbiju, radio sam u Partizanu jedno vreme po fudbalskom klubu Voždovac, i tad je već krenulo da me interesuje baš da kažem, fudbalski agent, da budem u tom smeru. Jer tu sam nekako osjećao i znao i video sebe u nekoj budućnosti. Koliko je generalno potrebno hrabrosti da se napravi taj korak? Pa kako da ti kažem, za hrabrost, s jedne strane i ne, s druge strane jeste, dosta odricanja, dosta putovanja, nikad nisam, da kažem, sa familijom, ne nikad, nego često sam van kuće, ali to je posao koji volim i koji, hvala Bogu, ide od ruke. Kako generalno izgleda posao fudbalskog agenta? Posao, pa evo, kao što sam ti spomenuo, non stop sam na točkovima, u avionu, na pregovorima, na sastancima, ali bukvalno, da li to ljudi vežu fudbalske agente za prelazni rok, da li zimski, da li letnji, to nema veze sa poslom. Znači, ja sam svaki dan, bukvalno 24 sata sam u poslu, eto. Da li je stresno? Koliko porodica pati? Jeste stresno, to mnogi ljudi ne znaju, ali s druge strane, kao što sam ti rekao, volim to što radim i i to je to. Bez obzira na ljubav, da li poželiš nekada da odustaneš, da kažeš nekada šta mi je ovo trebalo? Bilo je situacija da se čovek umori malo, stvarno bi, ali uvek gledam negde da napunim baterije, što bi se reklo, ali ponavljam ti, stvarno volim to što radim, hvala Bogu, uspešan sam u tome, i tako da ne, uvek nije bilo da uopšte razmišljam da se odustane od toga. Po čemu ćeš pamtiti svoj prvi posao zaključeni? Prvi posao zaključeni po dobrom, po lepom, eto tako kažem. Kako izgleda kompletan proces pregovora od tog prvog kontakta do kraja dok se ugovor zaključi? Zavisi od mnogih stvari, od fudbalera, od fudbalskog kluba, od lige, od nivoa. Ajde da uzmemo neki lakši posao, da ne budu teški pregovori. Pa, kažemo, normalni pregovori. Najlakši, eto ovako, da ti kažem otvoreno, najlakši posao je kada klub, taj neki klub potencijalni, želi vašeg klijenta, odnosno u ovom slučaju mog klijenta, 100%, gde imaju budžet 100%, gde su odlučni da završe posao u jednom danu, i gde je manje više možda i sve dogovoreno sa tim fudbalskim klubom gde taj igrač nastupa. Tako, eto, to je neki, da kažem, najlakši put. A da li se desi da nekad se posao završi, a igrač na kraju odluči da neće da ide u taj klub? Ima i toga, naravno. Ali manje, ne, manje više, kad se krene u pregovore sa nekim klubom, naravno, sa naše strane igrač od početka, samog početka je uključen, tako da na samom početku mi znamo da li igrač zainteresovan da potencijalno pređe u taj klub. Dakle, prvo se sa igračem sve dogovori? Uvek. I na kraju, pitao si me da li igrač ponekad odbije. Naravno, mi smo tu samo, ja sam tu da dam savjet, da po savjetu dam neko moje mišljenje, neko iz svog nekog iskustva, a hvala Bogu, igrač je taj koji daje finalnu i poslednju odluku.
Da li tokom pregovora ima nekih neprijatnih situacija? Ima svega. Bilo je svega i svačega što je, eto, da kažem, pod navodnicima, normalno u našem svetu. Možda otkriješ koji je najteži posao koji si završio? Pa bilo je pregovora, bilo je dugih, da kažem, pregovora i nekih, da ne kažem, ne dana, čak ne i nekoliko meseci, već i godina, gde, na primjer, i taj posao na kraju i propadne. Znači, bilo je i takvih slučajeva, što je, ponavljam ti, i to je čak normalno u ovom poslu. U trenutku kad se završe prelazni rokovi, inostrani mediji najčešće izbace neke tekstove gde su neke specifične klauzule vezane za igrače. Da li se ti susretao sa nekim specifičnim klauzulama? Da li je tražio klub ili sam igrač? Da postoji klauzula? Da postoji neka klauzula, onako da je specifičnija malo. Pa postoji klauzula. Mislim, ne znam na šta misliš. Na klauzula, na primjer, za igrača? Da kažem, neobična klauzula u ugovoru kad se potpisuje, kad igrač potpisuje, ne znam, ako se proda toliko dresova, ide određeni procenat ili, ne znam, mora da vozi taj automobil ili tako nešto. Aha, da, ima svakakvih klauzula. Ja mislim da misliš na klauzulu o potencijalnom transferu, o ceni. Ne, ovo neobično neko da... Ima klauzula baš dosta, lepo si spomenuo, i za sponzore, i za klubski, na primjer, automobile i tako dalje, tako dalje. Ima, stvarno. Da li možeš da se setiš neke baš onako neobične da je i tebe iznenadilo u tokom pregovora? Pa ne znam. Ne znam, stvarno ne znam. Eto, da, ima ih stvarno dosta. Da li je teže raditi sa inostranim ili srpskim klubovima? I s kojima ti više voliš da radiš? Pa ja pravo ti kažem, profesionalac sam, isto gledam sa istim elanom, sa voljom i željom, isto i sa domaćim klubovima i sa inostranim, tako da ne mogu ti kažem da je svojima lakše, svojima teže. Isto je, i zavisi od slučaja, zavisi od trenutka. Da je lagan posao, nije, ljudi možda to ne znaju, ali kažem ti, ponavljam ti, volim to što radim i dobro ide. Da li klubovi češće zovu agente ili agente kontaktiraju klubove kada su u pitanju potencijalne transfere? Pa evo, na primjer, u tvom slučaju. Pa gledaj ovako, iskreno, najbolje je kad klub zove agenta. To je neki pokazatelj, znak da igrač vredi, da igrač na ceni, a s druge strane ima i ovog. Ima, naravno, ima pregovora gde ti prezentuješ svog klijenta, pokazuješ ili tvrdiš ili misliš da bi on bio idealan u tom timu tog sportskog direktora, tog predsednika, tako da ima, ali najlepše, da kažem po navodnicima, najlepše kad klub zove sam. Zašto javnost na fudbalske agente gleda kao baba roge fudbala? Ne znam što se ovde, pogotovo, mislim, ovde možda stvorila takva slika, da li sa razlogom, da li sa nekim pravom, ne znam. Ljudi koji me znaju i što se tiče mene lično i naše agencije i kakvi smo i kako radimo, tako da, evo, trudim se da gledam, da kažem, u svoje dvorište i ne opterećujem se uopšte, ali da su na nekom lošem glasu, jesu, stvarno jesu. Često se dešava da posle nekih pregovora klubovi izađu u javnost i kažu propalo je zbog agenata. Agenti se rijetko kad oglašavaju. Da li bi možda bilo i poželjnije da se agenti oglašavaju ili je bolje u tišini da se čuti i radi? Pa bolje u tišini. Ajde, zbog takvih slučajeva možda bi bilo bolje da bude nešto više transparentnije. Ali agenti uopšte nisu ovde glavna uloga. Mi nismo ovde glavni uloga. Glavna uloga je taj klub i taj igrač. Vi ste samo spona u suštini. Tačno tako. I nema potrebe da se eksponiramo ni medijski, niti da stvarno nema potrebe. Da li imaš neke omiljene klubove s kojima voliš da radiš? Pa nemam omiljene. Neku ligu možda? Pa ja sam vezan za Italiju. Tamo sam i studirao, rekao sam ti na početku, i nekako sam eto vezan sa njima. Italijanska liga mi je, meni je to lično, ali kažem, ok, možda fudbalski i najzanimljivija je Premier liga Engleska, ali eto, ja lično, Serija. A kaže nam nešto o agenciji, o vašoj agenciji. Imate veliki broj fudbalera. Jeste. Vlahović jeste možda trenutno najpoznatije ime, a daleko od toga da nema i drugih zvezda. Spomenuo sam ti, agencija je osnovana 2015. godine, International Sports Office. Zanimljiva je to stvar koju možda ni znao, Dušan Vlahović upravo bio i naš prvi klijent. Mi smo se malo od početka drugačiju filozofiju
rada smo, da kažem, možda u poređenju sa drugim agencijama i drugim agentima, jer smo prevashodno koncentrisani bili na top, da kažem, te talente, na mlađe kategorije i trudimo se da zajedno sa njima proživljavamo celu njihovu karijeru i da ih vodimo kroz najbolji mogući taj fudbalski put. Znači, kažem ti, Dušan je baš bio naš prvi klijent. Nakon toga, naravno, evo sad u agenciji, među ostalog, tu je i Nemanja Radonjić, koji je sad u Marseju bio na pozajmici u Benfici, tu je Dejan Joveljić u LA Galaxiju, tu je Uroš Đurđević koji igra u Sporting Hihonu, Veljko Birmančević je odlično u Švedskoj, Svetozar Marković, štoper koji je bio u Partizanu, član Olimpijakosa, i tako dalje, Radovan Panko, Danilo Pantić i tako dalje, tako dalje. I mnogi, da kažem, talenti, ti neki mlađi koji nadolaze. Kada fudbaler ne igra, kako vi reagujete? Da li čekate da sam fudbaler kaže da nešto nije u redu ili se vi raspitujete se u klubu, da se vidi jednostavno zašto fudbaler ne igra kad je već... Znaš kako, sednemo da vidimo prvo šta je razlog. Naravno, desi se, fudbal je živa stvar, da naravno neko i mora da ne igra. Naravno, da. Od svih tih fudbalera, tako da, ne pričam naših, nego globalno, da se uvidi, prvo, kao što ti kažeš, da se uvidi zašto ne igra, da li sa pravom, da li stvarno nema mesta u toj ekipi, da li najbolje možda rešenja se pronađe druga sredina, da li je rešenja neki transfer, da li je rešenja neka pozajmica, ili da se priča s tim klubom, da se uvidi ponovo, da se nađe rešenje, da bi igrao i kad će da igra i tako da na sve obraćamo pažnju, tako da idemo da kažemo što se kaže u ta sitna crevca i svaki mogući detalj. Kako generalno dolazite do igrača, odnosno kako igrači potpisuju za vašu agenciju? Bavimo se jako ozbiljno. Imamo i dva skauta koji rade za našu agenciju, imamo analitičare, imamo statističare. Kažem ti, filozofija od početka bila da se gledaju ti top talenti, jako talentovana, kažem, deca. Koji imaju predispozicije da budu veliki fudbaleri. Tako je, tako radimo već, kažem, eto, uspešno već 7,5 godina. I eto, tako se otprilike nalazi. Tad se krene priča sa roditeljima, naravno to se radi o deci koje su maloleta, naravno priča se sa roditeljima, predstavlja se, odnosno prezentujemo ko smo, kako radimo, naravno i u tom trenutku su, na primjer, ti roditelji, ti koji odlučuju da li su za i da li bi bili zadovoljni da krenemo u neku saradnju i to je to. Malo pre si pomenuo da generalno s fudbalerima imate prijateljski odnos. Da li je taj prijateljski odnos i ta porodična atmosfera generalno ključ vašeg uspjeha svih ovih godina? To je, slažem se, 100%. Tačno, to je neka naša snaga, što sa bukvalno svim fudbalerima, njihovim roditeljima smo kao jedna familija i tako je bilo, tako će uvijek biti. To nas, da kažem, drži zajedno i to nas čini jači. Vratio bih se sada na Dušana Vlahovića. Kako ste uopšte došli do Dušana? Kako ste ga otkrili? On je imao 12-13 godina. On je imao 13-14 godina i u tim godinama isto pokazio nešto van serijsko i još dok igra u balonu, pa posle toga i na nekim, da kažem, skraćenim terenima. Radilo se o dečku koji je vanserijski i tada. I naravno da i u tim godinama su mnogi bili zainteresovani. On je, kažem ti, stupio i na scenu sa 14 godina da se i pričalo u tom fudbalskom svetu, kažem, Srbije, od Beograda, Srbije, o jednom Dušanu Vlahoviću. Posle toga došlo da je saradnje između nas i njegovih roditelja. Dokucamo drvo uspešno, kažem, preuspešno, tako da išli smo dobrim putem. Na dobrom smo putu i već smo tada i znali i videli da se radi o jednom dečku koji ima sve predispozicije, bude najbolji fudbaler na svetu. Gledano s ove tačke gledišta, da li mislite da je možda trebalo više da ostane u Partizanu i da pokaže? Pa znaš kako, to evo sad kad vidiš na koji je nivo sad došao u ovom trenutku u 22. godine, znači možemo samo da kažemo da je bio pravi put. S druge strane, ja sam za to da igrač treba da ostavi ovde trag, da napreduje mladi igrač. Daleko od toga da savjetuje mlađim igračima, treba da napuštaju fudbal u Srbiji sa 17-18 godina, odnosno sa 18-19, ali u njegovom slučaju on je jedan prvo momak koji ima fenomenalnu glavu i koji je mnogo jak karakter i koji ispostavio se da je dobar put. Vraćam ti se. Da li je trebao da ostane? Da je mogo da ostane? Jeste.
da dobije veću šansu da i u tim 16-17 godina da igra i da kažem da ostavi malo veći trag u Partizanu. Ali eto, da se ne ponavljam, ispalo je sve super u 22. godini je došao do jednog svetskog nivoa svetskog fudbala. Kako je uopšte došlo do transfera u Fiorentinu? Pa u tom trenutku on je imao 17-17,5 godina i mnogi evropski klubovi velikani su bili zainteresovani za njega. I jer je, kažem ti, pokazivo je van serijske ove predispozicije i talenat u 14-15. godini. I na kraju, kažem ti, kroz te neke pregovore i, da kažem, milijardu sastanaka i svega sa zainteresovanim klubovima i stranama, zajedno sa njegovim roditeljima i sa njim, smo se odlučili za Fiorentinu da kao najbolji, da kažem, korak, najbolji za njegovu dalju karijeru. Šta se u tim trenucima gleda? Ako nekoliko velikih evropskih klubova traže jednog igrača, nude novac, da li se gleda tu koliko ko nudi ugovor ili se možda je bitnije kako će fudbaler sam da se razvija? Razgovor sa samim klubom, njihova vizija igrača? Upravo to je. Sad ja ti kažem kako mi radimo. Nikad nismo jurcali za tim, da kažemo, finansijama, niti mi, niti igrači, niti roditelji ti. Jer samo se, ako veruješ igrača, i pogotovo ako taj igrač, u ovom slučaju, on ima neverovatno veru u sebe i tad je znao i tvrdio će biti najbolji među najboljima, ne jurca se prema finansijama. Samo smo gledali ko je najbolji futbolski put za njega, odnosno taj futbolski klub koji bi bio sljedeći stepenik za njegovo najbolje moguće razvijanje. Pogodili smo. Koliko je Dušanu bilo teško, s obzirom na to da u Fiorentini nije igrao odmah? Čini mi se da nije bio ni registrovan na početku, ali posle kada jeste, bilo je nekih onako trzavica? Nije. Vraćam ti se na to da on ima glavu i profesionalac je od malih nogu, je bukvalno baš profesionalac. Nije igrao, ali mu nije bilo teško. Mislim, nije bilo teško da kažem da se možda nervirao što ne igra liga, ali mu je bilo teško fizički, jer je neverovatna jedna voljni moment za rad, za trening. I on je igrao je u, da kažem, u mladincima Fiorentine Primavera, koje mu je super došlo i koje je, i znamo koliko je tad golova dao i komu je donalo onda i šansu u prvom timu, da je iz utakmice trening pokazivao koji šta je. Njegov odlazak iz Fiorentine onako dosta je privukao pažnje svjetskih medija, pogotovo u Firenci, čak su bili i oni transparenti ispred kuće, čini mi se, i kako ste se nosili generalno sa tim. Jeste. Jeste, napravila se slika, taj neka tenzija, neki pritisak, po meni možda... Imali ste veliki broj optužbi na vaš račun, na račun igrača da ste izdali, prevarili Fiorentinu. Vi se niste oglašavali u javnosti, a Italijani su konstantno neke natpise iz Fiorentine. Jeste, bilo je svega i svačega. Napravila se taka neka slika, možda je moglo i da bude i bez toga, eto, ali... Ponavljam ti, radi se o jednom igraču svetske klase, jednom transferu, možda i najvećem, jednom od najvećih u istoriji fudbala, da kažem. I možda, kažem, možda i normalno da dođe do takih nekih, da kažem, ne tenzija, ali ponavljam, možda je moglo da prođe i bez toga. A možda i normalno što se to desilo. Kad se radi o takvom igraču, kad se radi o tolikom transferu, kad se radi o takvom klubu, možda i to normalno. Koliko igraču bude teško? Generalno Dušan je igrao odlično za Fiorentinu tada, bez obzira na natpise. Tako je. Njemu nije teško ništa. Kažem ti, on je profesionalac, on je dečko, bukvalno ima i glavu i sve predispozicije da bude najbolje na svetu i jako je blizu toga, tako da mu nije ni to, naravno ne prija, sigurno ne prija to, ali nije mu teško padalo. Ne da mu nije teško padalo, nego ga nije omelo da za njegove, kažem, igre u dresu Fiorentine tad, do odlaska. Kad ste shvatili da je Dušan najbliži Juventusu, da će da dođe do transfera? Pa, ja sam u kontaktu bio sa dosta klubova, što je normalno, to mi je posao. Da li smijete imena da otkrijete? Pa ne bi, iz poštovanja prema tim klubovima, samo eto. Ali posao mi je to normalno da pričam sa dosta kluba, sa dosta zainteresovanih strana. A
kad se znalo za Juventus, pa nikad nije gotovo dok se ne potpiše, ali da kažem da je nešto krenuo neki ozbiljni završni pregovori, to je bilo možda 7-8 dana pre potpisa. Naravno, znam ih ja i od ranije sve, ali taj trenutak gde se nadzirao možda neki dogovor i neki potpis, 10-ak dana pre potpisa, eto. Kako su tekli ti pregovori, je li bilo teško? Pa ne mogu da kažem da je bilo teško, nije bilo lako, mislim, čak i ti završni pregovori su trajili možda 16-17 sati, možda ceo dan i ponavljam, normalno je, radi se o jednom od najvećih transfera, da kažem, sigurno najveći transfer na Balkanu, a jedan od najvećih transfera u istoriji fudbala, tako da i to je normalno, da je trajalo i 15 dana bez prestanka i to bi bilo normalno kad se zna u kakvom se igraču radi i u kakvom klubu se radi. Da li se sjećate kako je Dušan reagovao kad ste mu javili gotovo je novi si fudbaler Juventusa? Mi smo bili non stop na vezi. Non stop smo bili na vezi i tek kad je on potpisao, to je bilo 28. januara kad je potpisao, tek smo se onda isčestitali, naravno, da kažemo, kad je bilo eto zvanično. Inače, ali dok su trajali ti pregovori, to što sam ti naveo, tih 16 sati, non stop smo bili na vezi, naravno. Jer ponavljati, igrač je taj koji odlučuje, igrač i taj koji daje zeleno svetlo i koji kaže, da, on, tako je, to hoću. A jeste li imali problema sa Fiorentinom u tom slučaju? Ili je njima ok bilo obeštećenje koje je Juventus? Pa oni su se dogovorili. Klub Juventus i Fiorentina su se dogovorili oko obeštećenja i kad su se oni dogovorili, kad su našli zajednički jezik, onda smo krenuli mi u pregovore, da kažemo, za igrača. Koliko je vama teško palo, a i Dušanu, doček navijača Fiorentine kada je sa Juventusom došao prvi put u Firencu? Pa prošlo je, ajde, ja zapeo... Sveže je bilo. Da, sveže je bilo, desilo se baš posle nekoliko dana. Ja zapeo sa rečju normalno, ali eto, i to je, kaže, eto, normalno. Desio se jedan transfer ogroman, pogotovo jedan klub koji je i navijači Fiorentine i ne vole, tako da nismo očekivali sigurno da će da aplaudiraju, ali dobro, fudbal je to. Kako gledate na partiju Juventusu u ovoj polusezoni? Dobro. Ste vi zadovoljni? Dobro, dobro. Ne, najbitnije da je on zadovoljan, on je takav tip da uvek, kako god odigre, koliko god golova da uvek kaže da može bolje i da sad mora još jače i da idemo još bolje, da idemo još jače, tako da ja lično, naravno, mislim, igrač od 21-22 godine da je dao 29 golova ove sezone, normalno da sam ja zadovoljan, a siguran sam da pitate njega da bi rekao ok, ali to može bolje i to mora bolje. Nadamo se da će biti bolje od ljeta. Biće siguran sam. Vratio bih se sad malo na Nemanju Radonjića. On ima još godinu dana ugovora sa Marseom, koliko mi se čini. Da li će ostati u Francuskoj ili se traži možda nova pozajmica? Vidjet ćemo. E sad, što se tiče pozajmice, mislim da do pozajmice nove neće doći, s obzirom da... Ali je poslednja godina. Ulazi u poslednju godinu ugovora s Marseom. Treba da obavim razgovor prvo s Marseom, da vidim kakva je situacija. I onda da vidimo potencijalno možda novom klubu, novoj sredini. Da li ima zainteresovanih? Ima, kako ne. Radi se o jednom igraču koji je, ok, nije igrao u Benfici dosta u ovoj protekloj sezoni. Izvini. Radi se o igraču koji je sigurno jedan od najbržih na svetu, tako da u reprezentativcu znamo svi kakav je Nemanja i šta može, tako da normalno da ima zainteresovane strane. Javno se dočeka da vidi njegov klub i zbog svjetskog prvenstva da bi ušao u formu i da postane da je to malo pritisak i za igrača. Pa, kad imaš dobru, prvo, Radonja je kao familija, rekao sam ti, sa svim igračima imamo takav odnos familijaran i uvek ja nastojam da pričamo svakodnevno i da kada smo u mogućnosti da se viđamo i kada odem tamo i da ode i od moje kolege isto, naravno. I onda treba samo objasniti da ne treba se donese neka brza odluka, nego pravi put, pravi klub i da se donese najbolje moguće rešenje za njega, za njegovu karijeru. Pomila se Crvena zvijezda, koliko je to generalno realno bilo? Pa, Nemanja je veliki navijač Crvene zvezde, on to nikad nije krio, tako da on ima posebno mesto u njegovom srcu, to je sigurno, gde je izjavljivo da će se kad tad vratiti. Sad, koliko je sad u ovom trenutku to realno, mislim,
mislim da nije, jer je igrač koji tvrdim da je, da je ovaj, za Ligu petici, za jedan, da kažem, jedan baš, baš visok nivo. I ovaj, tako će biti. Tako će biti. Siguran sam. Nemanja je imao jako specifičan fudbalski put. U jednom trenutku je baš, ajde da kažemo, da ne bude teška reč, ali je bio na dnu i onda je krenuo da se uzdiže u Čukaričkom, posle Crvena zvezda. Specifično je i to da je pored sebe imao uvijek čovjeka koji je brinuo o njemu, o njegovom životu. Ako možete malo više o tome, kako ste došli na ideju uopšte da... Mogu, da neko naravno bude 24 sata uz fudbalera. Pa znaš kako, ovaj, Nemanja je, tada kad smo krenuli u saradnju, trebalo je postepeno se vratimo da se vrati u fizičku spremu, pa da krene da kroz taj Čukarički da igra i da napreduje. I jednostavno smo došli do ideje zajedno sa njim, naravno da sa momkom da ima neku podršku koji bi ovaj, naravno sve to olakšao, da bi imao, to je naš kolega naravno, koji bi ovaj, mu bio od pomoći u svakom mogućem trenutku i da mu potpomogne u svakom smislu te reči da se on što pre vrati na taj fudbalski put. I to ispostavilo se da je stvarno dobro rešenje, bilo i dobro, ovaj, dobra ideja, tako da oni su top drugari sada i naravno da i super je to bilo, eto kažem. Malo je neobično. Pa moguće da malo je možda ljudima eto sa strane neobično, ali jednostavno to je ovaj, da njegov eto sad već prijatelj postao koji mu je mnogo toga dobrog doneo i olakšao i ubrzo da se vrati tamo služuje. Očekivalo se da Radonjić sezonu odigra u Čukaričkom, ali neočekivano došao poziv Crvene zvijezde. Za mnoge je bilo iznenađenje kad je završio na Marakani. Jeste, on je ovaj u tih par utakmica pokazao, odnosno dokazao to što se pričalo o njemu dok je bio još mlađim kategorijama. I već tad smo imali dosta zainteresovanih klubova. Posle par utakmica u Čukaričkom i naravno tad je bila Evropsko prvenstvo U21 za mladu reprezentaciju Srbije, gde se isto odlično pokazao. I pojavila se Crvena zvezda kao opcija gde se on naravno oduševio i gde smo i mi videli da bi to bio najbolji mogući i fudbalski put za njega, taj iskorak i ta Crvena zvezda gde je stvarno eksplodirao. Slična situacija kao kod Radonjića i sa Birmančevićem. Čini mi se da i on isto imao pored sebe čovjeka koji je brinuo i pokazalo se kao ispravno. Jeste, upravo na da kažem, na Radonjinom primjeru smo isto pričali sa Birmom da ima ovaj, da kažem, pomoć, da bi mu ovaj drugar dobro došao i pomagao u svakom mogućem trenutku i sa zadovoljstvom rekao ajde da probamo to, da čak i da živi s njim jedno vreme, da mu pomaže bukvalno oko svega i ovaj, ispostavilo se isto kao stvarno dobar potez. Isto to smo isto sada i sa Kristijanom Belićem, isto s Belićem sada druga naš, ovaj, živi s njim, ovaj, dobro sarađuju, kažem, zajedno i dobro mu. I Belić je, na primjer, dečko koji, futbaler koji je 2001. godište, koji je prošao West Hamovu školu, pa Olimpijakos, koji sada polako pokazuje ovaj, da je za jako, jako visoki nivo. Juče je odigrao fenomenalno protiv Francuske za reprezentaciju, za mladu reprezentaciju 21. Tako da i nema sumnje da je, eto, i na primjer, za njega čeka jedna svetla budućnost. Čini mi se da ga Čukarički vidi u startnih 11. Pa siguran sam. Ja kažem, ne mešam se u trenerski posao, daleko bilo, ja trener nisam, ali poznajem već fudbal, eto da tako kažem. Kažem, ponavlja, radi se o jednom dečku koje sigurno ima domete za najviši nivo fudbalski. Vratit ću se samo na Birmančevića. Odlazak u Malmö je pokazao se kao pun pogodak. Jest. Eksplodirao je, dobio poziv reprezentacije. A da li negde možda ostaje žal što iz Čukaričkog nije prešao u Crvenu zvezdu? Zvezda ga je htela, hteo je on, navijač iz Zvezde, malo je zbog tvrdog jezgra navijača i zbog toga što je sve vremena nosio dres Partizana, došlo je do nekih razbora. Pa, pazi, u tom trenutku želelo ga dosta klubova. I ovaj, on je pokazivao fenomenalne partije u dresu Čukaričkog i to 2-3 godine za redom. I postojale su opcije, jeste. Postojale su opcije za razmišljali smo bukvalno o svakom klubu gde bi najbolje bio. Pojavio se jedan šampion Švedske, na kraju to je bio mart 2021. gde i on bio stvarno oduševljen i bio presrećen da potpiše za taj klub, za jednog šampiona, da bi igrao napadački fudbal, da bi imao
ovaj, šansu da isto igra kvalifikacije za Ligu šampiona. Ispostavi se kasnije da ih je upravo on uveo u grupnu fazu Ligu šampiona, tako da ispostavi se kao, kao stvarno ovaj, pametan potez taj što je bio što se odlučio za Malmö, što smo se odlučili za Malmö. Da li njega možemo uskoro da očekujemo u Ligama petici? Spreman je. To je ono što, što mogu ja da tvrdim da je spreman. Desit će se sigurno, da li pre ili kasnije, desit će se sigurno. Jeste spreman. Da li možda možemo da očekujemo povratak Dejana Joveljića u evropski fudbal? Dejan je jedan, evo sad odigrao jednu fenomenalnu utakmicu, postigao je dva gola uz dve asistencije, igrač meseca je u MLS-u, igra, sa Čićaritom je krenuo da igra sad u napadu, u tandemu, tako da zadovoljan jeste tamo, s druge strane, kad tad će se vratiti u Evropu i to je sigurno. Naravno, ako on to bude želeo. Malo neočekivano bilo što je otišao u Ameriku. Ako... Možeš malo o tome kako je došlo? Hoću, naravno. Dobra sezona u Austriji je bila. Znaš kako, evo, pričam ti iskreno sve. Posle odlične sezone u Wolfsbergeru imao je fenomenalnu jednom takvoj ekipi koja je, da kažem, jedan klub familijaran i baš dobar. 21 gol je, mislim, dao u sezoni. Postojale su dosta interesovanja, vratio se tada na da kažem, prozivku u Eintracht. I postojalo je dosta interesovanja, 3-4 kluba koji su ga želeli u svojim redovima. Sa svima smo pričali, došao je Los Angeles, Galaxy došao je, predstavio nam je njihovu ideju, njihov plan, kako ga oni vide, gde ga oni vide, gde se Jovelj odlučio da krenemo u tu avanturu, kažem, u Ameriku. Uglavnom, ljudi preko 30 godina odu da igraju MLS. Jest. Ovo je malo baš iznenađenje. Jest, to je bilo do skoro, međutim i oni, čini mi se, odnosno ne čini mi se, nego siguran sam, krenuli su totalno drugu filozofiju u jedno, da kažem, stvaranje tih nekih mladih igrača, prevashodno iz Južne Amerike, tamo gde će se totalno, već je krenulo, totalno drugačija filozofija, drugačiji fudbal igrati i u MLS-u, sigurno. Možete da budete ponosni i na Đorđa Jovanovića. Prelazak iz Čukaričkog u Makabi isto se ispostavio kao pun pogodak. I malo iznenađenje, zašto, otkud baš u Izraelu da... Jeste. Za Đoleta je postojalo interesovanje i 6 meseci pre nego što smo prešli u Izrael. Odlučili smo da je taj povratak prvo u srpski fudbal, odnosno u Čukarički, bio, da kažem, neko resetovanje karijere, odnosno pun pogodak u vraćanje u pravi fudbalski smer, gde je on pokazao posle 15. utakmica da je vanserijski napadač. Jeste, pojavio se jedan velikan iz Izraela, iz Tel Aviva, koji je najveći klub tamo u Izraelu, koji je pokazao ogromno interesovanje za njega i želju broj jedan. I da vam kažem, klub koji toliko želi igrače, koliko pokaže želju i volju da ga i vidi u svojim redovima i to pokaže i dokaže, tako da on se na kraju bez razmišljanja odlučio za Makabi i ispostavilo se kao odličan potez koji mu je evo sad doneo i poziv za reprezentaciju. Da li je možda Partizan bio jedna od opcija u tom trenutku? U trenutku? Pre nego što je u Makabi tih 6 meseci nije. Pominjalo se nešto u fudbalskim krugovima da bi... Nije, iskreno nije. On je već došao kažem, napravio jedan ogroman bum u Čukaričkom, došao na jedne tržišne cene od 2 miliona, ispostavilo se 1.900.000, tako da opcija je bila inostranstvo, odnosno da i Čukarički bude zadovoljan, a pre svega naravno igrač, što se tiče mog mišljenja, da. Kakva je situacija sa Radovanom Pankovim? Njemu ističe ugovor sa Crvenom zvezdom? Jeste, njemu ističe ugovor sada 30. juna. Pregovarali smo sa Crvenom zvezdom oko produžetka saradnje, tako da Raša je odličan momak, jer radi se jednom štoperu koji je stvarno jako, jako kvalitetan, u jednom zvezdašu, da kažem, ogromnom, tako da mislim da tu da će doći do saradnje između kluba i Radovana. Mislim, kažem, pregovaramo o novom ugovoru, tako vidjet ćemo. Što kažeš, nikad nije gotovo dok se ne potpiše. Upravo to. Ali da postoji želja i jedne i druge strane o produžetku saradnje postoji. Koliko vas generalno često srpski klubovi, ajde da kažemo i Zvezda i Partizan, zovu, traže neki savjet možda da im pronađete neke igrače, čak i ako nisu u vašoj agenciji? Pretpostavljam da vi fudbalski agenti sarađujete između sebe. Sarađujemo, da. Ja gledam, do duše, mi kao mi, ja kao ja, skoncentrisani smo
prevashodno na naši igrači. Imamo u agenciji preko 40, ne mogu da kažem klijenata, to su prvo naši prijatelji, pa tako da koncentrisani smo na naši igrače, a saradnju sa Zvezdom i Partizanom, sa Čukaričkim, sa Voždovcem, s Vojvodinom, naravno da imam fantastičnu, i što je normalno, ja sam profesionalac, tako da će tako će biti. Znači, uvek imam i sastanke i dogovore, priče sa njima, tako da tako će uvek i biti normalno. Dotakao bih se Danila Pantića, i on je u Čukaričkom oživeo karijeru, nažalost, jest, kada se očekivalo da u Partizanu napravi jest taj neki bum, doživio je tešku povredu. Jest. Kako se generalno on sad osjeća? Dače, lepo si rekao, taman je vratio se u Partizan iz Čukaričkog. Krenuo je fenomenalnu sezonu, pogotovo taj drugi deo prvog dela sezone. Nažalost, došlo je, fudbal je to došlo do malo teže povrede. Hvala Bogu, kucamo drvo, evo, vraća se polako u trenižni proces, trenižni sistem, tako da će biti on top, biće on super. To sam sigurno radio sa jednom igraču, fenomenalnom, koji će to i pokazati jako brzo, odnosno dokazati ponovo da je reč o igraču za top nivo. Koliko generalno sarađujete sa inostranim agentima? Sa pokojnim Rajolom, sa Mendešom? Pa, iskreno ti kažem da do saradnje sad već poznajem ih, naravno. To mi je bio posao, pogotovo na početku. Sad sam već, došli smo na neki nivo gde sarađujemo direktno sa klubovima, što je normalno. Mendeša ne znam, nisam ga upoznao nikad. Pokojnog Rajolu sam znao, poznavali smo se, radilo se o jednom... Nije ona fraza da se o pokojniku sve najbolje, stvarno se radilo o jednom top osobi, stvarno jedno... Specifična je osoba. Jeste, i pre nego što sam ga upoznao, ja sam mislio da je ovakav ili onakav, kroz novine, odnosno kroz medije, kad ga predstave pogrešno, da kažem, ljudi. Inače, radilo se o top dasi, jednom, top profesionalcu, tako da stvarno je greota i stvarno mi je žao to. Eto, tako da o njemu sve najbolje, iskreno. Koliko, da li vam se nekad desilo da je neko pokušavao da vam otme igrača? Na neki, onako... Nije, tamo... Podli način, da je? Da, ne, tamo joh, tamo posle. Kažem ti, mi smo jedna agencija, prvenstveno familijarna, i mi uopšte o tome niti razmišljamo, niti tamo posle. Znači, mi imamo takav odnos sa tim igračima, s roditeljima, fantastičan, da u stvari nema potrebe da razmišljamo o tome. To stvarno nije opcija. Za kraj, šta je potrebno da bi jedna osoba bila fudbalski menadžer? Pa treba prvo posvećenost, treba neverovatna, kažem, fanatizam za tim uspehom, na kraju krajeva i neko i znanje, naravno, hvala Bogu da ne neko, nego i znanje, ulaganje i to je to. Ja bi ono, jedini moj savjet što bi bio i iskrenost. Možda je to, ne znam kroz priče, možda je to retkost, ali to je neki moj dobra namera, savjeti i iskrenost sa svima. Naravno, isplati se na kraju. Na kraju se isplati. To je broj jedan, to je moj savjet, eto, dobra namera svima, sa svima. I fudbalskim klubovima, i fudbalskim čelnicima, i naravno obavezno sa fudbalerima. Darko, hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala tebi puno, bilo mi je zadovoljstvo.